E, čak. Skloni se, čoveče, stiže bata. Klanjaj se kako znaš i umeš. Kaži šta Chuck Norris radi u Beogradu. Radi sklekove pod nadzorom Bate Živinovića. A onda kažu šta radi Chuck Norris kad malo podivlja. Ali se onda pojavi Bate Živinović i uhvati ga za uvek i kaže mali, ja sam te ovako vaspitao. Što Chuck Norris nije priznao nezavisnost Kosova? Bate Živinović. Bate. Čak ima i vrbu na kojoj rodi grožđe. Ovako nastavimo, bolje da prekinemo odmah, jer uglavnom ti pričaš. Kada si primao tog Oscara, čula se par zviždog vjerojatno političkih neistomišljenika. Ti si se okrenuo i rekao ovako, zviždali ne zviždali, ja ga dobih. Dao sam Ivici da mi pričuva. Aha. Da sam kasno ukopčao kome sam dao. Rekao sam, kad ti milicija nešto uzme, tu nema vraćanja. Nema vraćanja. Tako da je on stalno bio pijan. Richard? Ili da. Tito? Ili obojica? Tito ne može se napiti. Stvarno? Ne. I ja prvi stignem do te čaše njegove. Aha. I probam. Vidim da uopšte nije viski. To je jedini razlog što sam ja uopšte išao kod njega toliko puta. Ne znam koliko sam puta bio. Da mu pričam šta narod o njemu misli i šta se priča u narodu o njemu. Sloba pitao koliko puta si poginuo? Ti si rekao 50 puta. A on je rekao čuvaj se 51. puta, a ti si mu rekao čuvaj se ti prvog puta, za mene je lako. Interesantna jedna stvar. Da li smem to uopšte da kažem? Pa sam je. Kad si spomenula Slobodana Miloševića. Čudna jedna stvar se događa. Si vidjela njegovu sliku mrtvu? Ne, nisam. Si vidjela neki videozapis? Ne, ne. Misliš da je živ?